koja je kupila zemlju na lokaciji Trsteno. Tek kasnije saznalo se da iza te kompanije stoji Oleg Deripaska, ruski biznismen koji je nakon kupovine zemljišta na Crnogorskoj obali kupio i kombinat aluminijuma i rudnik boksita, čije su dugove nekoliko godina kasnije plaćali svi građani. Zastupnik KPM Limiteda iz perioda kupovine, advokat Vanja Mugoša, u razgovoru za Mehanizam rekao je da nije znao ko je stvarni vlasnik firme. Ja nisam kupac. Niti sam učestvovao u kupovini osim kao punomoćnik. Niti imam bilo kakav drugi interes. Ko je onda interes. Kupac bio u tom trenutku? Kupac je bio firma KPM Limited. A ko je firma? Kompanija sa Kipra iza koje stoji vjerojatno ruski kapital. Ništa više niste znali o tome? Zašto bih ja znao više od toga? Kod mene je došao neko ko je upisan u registar, dao punomoće. Ja nemam za... Zašto se to krije? Zašto mi ne bismo znali danas ko je kupio tu zemlju? Ali ja stvarno ne znam. Pa ko vama govori u ime te firme što treba da radi? Ovlašćena lica te firme. Ko su ovlašćena lica te firme? Pa Rusi su neki bili. Rusi neki. Kad ste vi čuli da je Deripaska iza toga? Dakle, da li on bio kad ste vi...